Na ovoj parceli, kupljenoj sredstvima zadrugara, za 90 dana biće izgrađena solarna elektrana. Značaj tog projekta je višestruk i objedinjuje energetske, ekološke i ekonomske efekte, objašnjavaju u zadruzi. Nama je struja glavni energent, trošimo više od 100.000 evra godišnje para za struju. Mi smo se odlučili, pošto pratimo trendove, imali smo tu priliku da putujemo sa Privrednom komorom po Evropi i uz pomoć Privredne komore Vojvodine došli smo na ideju da idemo na solarnu elektranu. Iz IPARD fondova je ovaj projekat finansiran u iznosu od 300.000 eura. I mi zaista negde želimo, pošto se sada trenutno ovaj IPARD 2 program završava, mi kroz IPARD 3 programa svakako želimo da nastavimo da podržavamo investicije u obnovljive izvore energije i u buduće. Ovo je jedan veliki korak za Srbiju, a ogroman korak za ovu zemljoradničku zadrugu. Uradili su jednu jako lepu stvar, integrisali su praktično i poljoprivredno, zdravu poljoprivrednu proizvodnju sa zelenom energijom, znači na jedan ekološki prihvatljiv i čist način. Ja mogu samo da čestitam svim zadrugarima na realizaciji ovog projekta koji je finansiran od strane IPARD programa, koji opet prepoznaje zelenu energiju i čistu energiju u poljoprivredi kao jednu kvalitetnu i jednu progresivnu ideju koja će se prepoznavati i u budućnosti. Predsednik Akademijskog odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti i kopredsednik Nacionalnog tima za preporod sela Srbije, akademik Dragan Škorić, je rekao da je za dobro poslovanje te zadruge zaslužna i bespovratna finansijska podrška iz projekta 500 zadruga u 500 sela koju realizuje Ministarstvo za brigu o selu.